Ovogodišnji parlamentarni izbori doneli su građanima Srbije dve stranke koje u svom nazivu imaju reč nova. Međutim, njihovi osnivači nisu novi na političkoj sceni. Gost emisije 15 minuta je predsednik nove stranke Zoran Živković. Gospodine Živkoviću, šta je to novo u novoj stranci? Stranka je osnovana pre nešto manje od godinu dana. Novo je to da je praktično 95% ljudi su novi na političkoj sceni Srbije, 75% članova i funkcionera nikada nisu bili ni članovi ni jedne stranke, a tačno je da postoji nekoliko loših primera, to jest kao što sam ja, kao što je gospođa Vesna Rakić-Vodinelić, ali mi smo stvarno izuzetci, praktično svi drugi su ljudi koji su novi i koji donose novu energiju, jedan novi program. Mi smo prva stranka koja je na osnivačkoj konferenciji imala već tri programa gotova, napravljena i usvojena. Sada se taj broj popao na 6, tako da mi imamo apsolutno detaljno rešenje i strategiju i mere koje treba da se donesu u oblasti ekonomije, u oblasti reforme skupštine, izbornog sistema, političkih institucija uopšte, u oblasti obrazovanja. Tako da mislim da je to ono što je novo i novo je što je ovo stranka koja je izašla na prve izbore u koaliciji sa jasnim stavom, za razliku od svih drugih stranaka koje su bilo samostalne, bilo u drugim koalicijama, da mi ne želimo nikakvu postizbornu saradnju sa SNS-om i Aleksandrom Vučićem, jer to je jedna kombinacija koja je nanela dosta loših stvari ove Srbiji za posljednje dve godine. Jasno govorite o svojim programima i stavovima svoje stranke, a opet s druge strane, politički analitičari znaju da kažu, posebno za ovu predizbornu kampanju, da je ponuda svih stranaka generalno ista ili nepromenjena, da prosto nema puno noviteta. Pa, mislim da su politički analitičari jedna nova profesija u Srbiji sa nekoliko časnih izuzetaka. To su praktično ljudi kojima ništa nije išlo u životu, pa eto sad su se proglasili za političke analitičare. To je stvarno jedan nonsens da ljudi koji apsolutno nemaju nikakav background, niti politički, niti da su radili u nekoj instituciji, da sebe proglase analitičarima. Naravno, sve kampanje u državama koje imaju velike probleme su iste. Ne možemo mi da nudimo odlazak na mesec ili izlazak na more, nego moramo da se bavimo onim što jeste problem, a ti problemi nisu rešeni u zadnjih 10 godina. I zato su i ponude stranaka iste, naravno one su usmerene i sa različitih ideoloških pozicija prema nekim ciljevima, tako da se one međusobno razlikuju. I naravno da je na građanima da odluče ko im je uverljiv, u šta veruju, kome mogu da veruju u odnosu na ono što je nekad radio, a kome mogu da veruju u odnosu na to da je nov na političkoj sceni. Vi ste u novoj stranci, dakle osnovali ste novu stranku, ali ste se odlučili za koaliciju sa DS-om, kao što ste rekli, a DS je poslednjih 10 godina bio tu da reši te probleme koji su i dalje aktualni. Otkud takva odluka? Odluka je posledica upravo onoga što sam rekao, da pored Demokratske stranke i Bogate Srbije, Zaharija Trnavčevića, mi smo jedina stranka koja je apsolutno odbacuje svaku mogućnost da uđe u postizbornu koaliciju sa Vučićem i svim njegovim sadašnjim i budućim saradnicima i satrapima, zato što mislimo da on to radi loše. Znači, to je ono što nas je spojilo u tu jednu koaliciju. Naravno, ne samo to da smo protiv ovog režima, nego i to da se u 90% naši programski stavovi poklapaju. Postoje razlike, naravno. Te razlike nisu takve da mi ne možemo da budemo deo jedne koalicije, ali naravno da ostaju i da ćemo se mi zalagati za afirmaciju i tih razlika. Ali one su usmerene ka dobru Srbije, ka dobru građana Srbije, tako da mislim da to nije nikakav problem. Naravno da je vaše pitanje je potpuno opravdano i zbog toga što sam ja bio najžešći kritičar Demokratske stranke u poslednjih tih 10 godina. Ali Demokratska stranka se u proteklih meseci nešto dana odlaskom Borisa Tadića i onih koji su ga otpratili i pošli sa njim, praktično počela
ili možda već i okončala prvu fazu svog pročišćenja. I čini mi se pokušaja da se vrati na neke izvorne vrednosti. I dogovor, tako da... dogovor ste postigli upravo posle njegovog odlaska, tako, sa DS-om. Praktično da, praktično razgovori su počeli, oni su trajali samo 7 dana, tako da ne znam baš kog danas su, ali definitivno nakon odlaska. U tom periodu kada je on napustio DS, bilo je, makar u medijima, teških reči između njega i vas. Da li to neko nerazumevanje sa Tadićem datira još iz nekog ranijeg perioda? Znamo da je on i pobedio na izbornoj skupštini za predsjednika DS-a, posle toga ste vi napustili stranku. Ne, nisam napustio stranku, ja sam bio u toj stranci do pre 2 godine, ali to je manje važno i manje važan je naš odnos. Dobro ste zaključili da je u proteklih 10 godina puno toga propušteno da bude urađeno i za jedan dobar deo tog perioda, a to znači bar za jedno 7-8 godina, je definitivno kriv Boris Tadić koji je imao apsolutnu vlast i apsolutnu moć da nešto menja, a to je potrošio na neki politički marketing, na neko političko manekenstvo koje nije donalo ništa Srbiji, a na dva načina je kriv za to što su se srpski radikali sad presvučeni u naprednjake ponovo vratili, a to je da je praktično on jedan od osnivača SNS-a pre 7-8 godina kad su se formirali, odnosno ocepili, jer je tu dozvolio puno nezakonitih stvari da bi oni bili formirani, a konačno sad je, mislim da je dovoljno pričao o njemu, ali sad je uradio to da je praktično zabio nož u leđa svoje bivšoj stranci. Mene to boli zato što je to i sad i deo koalicije u kojoj je nova stranka, ali to govori o karakteru tog čoveka. Da, on je oformio svoju novu stranku pa se bori za svoju politiku. Ta nova stranka inače nije oformljena i to je još jedna prevara. Znači, čeka se da su dve nove stranke koje imaju u svom nazivu naziv. Ne, nova stranka je osnovana na način koji je primeren zakonu, a nova demokratska stranka, to ne postoji nigde, to je samo još, to sad SNS vraća uslugu. Ja mislim da su oni objavili da su sa zelenima registrovali ovu svoju, sad, da kažemo, mogli su i sa marksistima, ali to je možda legalno, ali legitimno nije. Dobro, vratimo se programu vaše stranke. Zašto su ovi izbori test inteligencije, kako često govorite? Zato što je, praktično, građani Srbije za njih 15. godina imaju vrlo jasnu sliku o tome šta ko radi, šta ko priča, šta ko posle toga, posle i ovo izborne priče, stvarno čini. Tako da mislim da je pitanje, to nije vređanje nikoga, to je pitanje da svako dobro razmisli kakvu će odluku da donese posle, na dan izbora, jer građani treba shvatiti da 16. marta ne biraju sudbinu političara, nego biraju svoju sudbinu. Nemoj da se sekiraju za političare. Snaći će se političari. I ja ću se snaći, i Vučić, i svi drugi. Nije to problem. Problem građana Srbije je njihov život i njihova budućnost. A onda je pitanje da li će, ako ozbiljno razmisle o tome, glasati za bajku o Beogradu na vodi, o milijardama, stotinama, pa i desetinama hiljada milijardi, kao što reče jedan naprednjak, ministar, ili će glasati za neku realnost. To je realnost da na Srbiji ne trebaju ni te bajke, ni kult ličnosti Pinokija koji na čarobnom tepihu lebdi iznad Srbije i baca hrpu neistina i lažnih obećanja. Ili će se vratiti na onu politiku koja je jedina nešto uradila ozbiljno u ovoj državi u poslednjih 15-20 godina, a to je ona politika koja je vođena od 2001. do 2004. godine, a to je politika u kojoj sam i ja učestvovao i to je politika koju je kreirao i vodio Zoran Đinđić. Naravno, teško je to bez njega raditi sada, ali koliko možemo, moramo da učinimo da bismo nastavili taj uspešni deo srpske istorije. Šta mogu građani Juga Srbije konkretno očekuju kada je njihova budućnost i stvarnost u pitanju, a to može da im obeća koalicija Nove stranke i Demokratske stranke? Ne postoje regionalna rešenja za izlazak iz krize. To rešenje mora bude globalno. Srbija mora postane normalna zemlja u koju će dolaziti investicije, pre svega spolja, ne zato što su ove domaće, ne znam, zabranjene, nego zato što ih ima malo, zato što su i one mahom zagađene nekim prljavim novcem
i što je najgore, one ne donose tržište, a strane investicije donose i tržište i novu tehnologiju. Tako da je to... Kako ćemo da rešimo? Jug Srbije je potpuno u zapečku, opet u poslednjih 10 godina. To je, nekako se to slučajno poklapa sa vremenom kad sam ja otišao sa te političke scene i sa mesta premijera. Poslednje dobro što je urađeno u ovom gradu, to je aerodrom, koji danas ne radi. Masa drugih stvari koje su obećavane u ovih 10 godina su sa onog istog čarobnog čilima, samo je neki drugi Pinokio bio na njemu. Mislim da je pre svega na političkoj eliti, ako to postoji ovde, da spremi dobre programe i da se ti programi ponude i centralnim vlastima, ultimativno snagom moći ovog regiona, ali i investitorima koji bi trebali da dođe. Ne da se čeka tu da nam pričaju bajke o tome da ćemo sa čarapama ili sa ajvarom da rešimo naše probleme. Evo, recimo, prva stvar je kako to da 10 godina taj aerodrom u koji je uloženo dosta para, koji je obnovljen iz stranih izvora, da on sad praktično stoji kao jedna betonska ploča bez ikakvog smisla i bez funkcije. A koje je, recimo, rešenje za aerodrom? Pa trebalo je već da se odavno reši, da taj aerodrom bude ne samo alternativa Beogradu, Skoplju, Prištini i Sofiji, nego da se pokrene neki low cost saobraćaj sa ove teritorije, umesto da su gradske vlasti uz saglasnost ovih centralnih plaćale nekim raznim kvazi kompanijama da letimo za Bolonju ili ne znam, za neka mesta gde niko živ ne leti ili je inače mali saobraćaj ako iko leti, da se tu napravi jedan kargo centar, da se proširi ponuda, a ne da se čeka šta će da padne sa neba. Potpuno su opravdane kritike Nišlija i drugih sa juga Srbije da imaju problem sa Beogradom, da ih Beograd ne čuje, ali morate da imate ljude koji će glasnije malo u Beogradu da zastupaju interese juga Srbije. Mislim da iz bliske istorije mogu da prepoznim kako se to radi i ko je to radio dobro. Imamo još malo vremena do kraja. Nedavno ste, poslednjih dana zapravo, u novinama ste govorili da je Srbiji neophodna još jedna sablja. Imenovali ste i premijera Ivicu Dačića kao prvog na spisku za hapšenje. Zbog čega? Ne za hapšenje, nego za saslušanje. Da budemo precizni, to je velika razlika. Pa recimo, on se sretao po svom iskazu 4-5 puta sa kriminalcem broj 2 u Srbiji. Njegova odbrana je da on nije znao ko je taj čovek. Vrlo neobično da je ministar unutrašnjih poslova ne zna ko je kriminalac broj 2 u njegovoj zemlji. Treba saslušati Aleksandra Vučića, da vidimo gde je on bio u trenutku kad je ubijen Slavko Ćuruvija. On je tad bio ministar za informisanje. Neobično je da tad ništa nije uradio, da se čuje o tom. Treba pitati Tomislava Nikolića šta je mislio sa porukom Đinđiću da kad neko ima problem sa nogom, da neće dugo da živi. Znači, treba, i to je samo jedan deo politički, a naravno moramo da vidimo šta je sa tim Šarićem. Koga brani, koga napada, da rešimo te 24, a ja mislim 244 privatizacije, ne tako što će se to podgreva kad su izbori, nego da vidimo stvarno šta se tu desilo. Analiza toga da li je privatizacija Sartida ili ne znam bilo koje druge firme, pa ne treba tu 10 godina da se to vidi. To jedan pismeni knjigovođa može da vam nađe za 2 dana tačno da li je to u redu ili nije u redu. Tako da, osnova stvar je da nova sablja mora ponovo da zaseče kriminal u Srbiji od vrha do dna, a da se posle napravi sistem koji će da stalno čupka taj kriminal koji raste kao korov i da mi nemamo više potrebe za velikim akcijama, nego da imamo jedan sistem koji će svakodnevno da radi borbu protiv kriminala, kao što nam treba sistem za saobraćaj, za obrazovanje, za zdravstvo, za socijalnu zaštitu, za privlačenje investicija, a ne da Srbija očekuje stalno da se pojavi neki veliki heroj, a ono stalno se pojavi Pinokija. I za kraj, da li očekujete podršku Nišlija? Ja sam siguran da dobar deo Nišlija zna da prepozna šta to nudi nova stranka, šta nudi koalicija u kojoj se mi nalazimo i da će redni broj 8 na izborima 16. marta biti jedan od omiljenijih brojeva. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam.
Moje ime je Aleksandar Stanko, vi ste gledali 15 minuta. Prijatno.